njenoj glavi. Kada se Riley rodila, njeni mama i tata bili su van sebe od sreće. Kao i svi roditelji, nadali su se da će njihova kćerka biti bezbrižna i srećna kada odraste. Zapravo, od prvog dana u njenoj glavi pojavila se radost, osjećanje zaduženo za sreću. Radost je nadgledala glavni štab, gde su sva Rileyna osjećanja živela zajedno. Bila je to jedna blisko povezana družina. Ko su bili članovi tima osjećanja? Radost, tuga, strah, bes i gađenje. Svaki put kada bi Riley nešto uradila, jedno od njih krenulo bi u akciju i pomoglo Riley da formira obojenu kuglu, sećanje. Najvažnija su bila ključna sećanja i ona nikada nisu napuštala glavni štab. Ostala sećanja bila su svakidašnja i slala su se kroz veliku cevu beskrajnu jamu gde bi se stapala u dugoročno sećanje. Šta su osjećanja radila u glavnom štabu? Upravljala su konzolom sa mnoštvom dugmića i poluga, baš kao u videoigrici. Radost je neprestano pokušavala da usreći Riley. Strah ju je čuvala kako bi bila bezbedna. Bes se borio protiv nepravde, recimo kada bi morala da jede prokelj. Gađenje ju je čuvalo da se ne otruje, a tu je bila i tuga. Radost je znala da treba da je drži na oku. Kada je tuga stigla u Riley um, samo 33 sekunde posle radosti, istog časa je naterala novorođenča na plač. Činilo se da ona i nije imala drugu svrhu nego da rastuži Riley. Jednoga dana, divna sloga koja je vladala u glavnom štabu bila je poljuljana. Mama i tata morali su da se odsele u San Francisco. Bio bi to početak novog života za Riley. Novi dom, nova škola, novi prijatelji. Radost se bacila na posao, trudeći se da Riley ostane srećna šta god da se dogodi, oslanjajući se na sva ona divna sećanja koje je imala. Ali stvari su se zakomplikovale. Došao je prvi dan škole i Radost je sve pripremila. Cijelu noć sam bila budna smišljajući novi plan, objavila je dodeljujući svakom osjećanju poseban zadatak. Kako ne bi upala u nevolju, tugu su zamolili da ne napušta krug iscrta na zemlji. Ali nešto nije bilo u redu. Zovem se Riley Anderson, prošaputala je devojčica tihim glasom pred novim drugarima iz razreda. I iz Minnesote sam, a sada živim ovde. Šta se dogodilo? Tuga je dotakla jedno od Rileynih sećanja i devojčica se pred svima rasplakala. Setila se svojih drugara u Minnesoti, svog starog hokejaškog tima, jezera pored kuće. Tugo, pipnula si sećanje. Pričali smo već o tome. Prekorila je Radost tugu. Ali tuga je samo bila previše nespretna i počela je da upravlja konzolom, stvorivši tako plavo ključno sećanje, koje samo što nije postalo trajno. Radost je pokušala da ga spase, ali usisana je u tunel dugoročnih sećanja, zajedno sa tugom i još 4 radosna ključna sećanja. I baš tada Riley se strašno snuždila. Nastala je prava zbrka. Možeš li ovo da popraviš, Radosti? Pitala je tuga. Ne znam, odgovorila je Radost, ali moramo da pokušamo. Za to vreme, prepuštena jedino besu, strahu i gađenju, Riley je postala vrlo ćudljiva. Radost i tuga bile su veoma daleko, u lavirintu Rileynih najstarijih sećanja. Treba samo da se vratimo u glavni štab, ubacimo ključna sećanja i Riley će ponovo biti ista. Radost se trudila da ostane optimista, ali tuga je bila još tužnija nego obično. Bez tebe Riley nije srećna. Dok su tako tumarale, naišle su na Bing Bonga, Rileynog izmišljenog prijatelja iz detinjstva. Bio je to mnogo smešan slon od ružičaste šećerne pene sa mačijim repom. Poznavao je taj kraj kao svoj džep i mogao je da im pomogne. Trebalo je da uhvate vozić misli na stanici u zemlji mašte i krenuli su. Ali šta je bilo sa Riley? Rešen da prekine njenu beskrajnu nesreću, bes je uzeo stvari u svoje ruke. Naš život je bio savršen dok mama i tata nisu odlučili da se presele u San Smrdiško, gnevno je rekao bes. A onda je Riley uradila nešto loše. Ukrala je kreditnu karticu iz mamine torbe i kupila autobusku kartu do Minnesote. Istog trenutka ostrvo iskrenosti počelo je da se raspada, zbog čega je vozić misli iskočio iz šina, a Bing Bong, Radost i tuga izbačeni su napolje.
pošto su bes, strah i gađenje preuzeli potpunu kontrolu nad glavnim štabom, zavladao je opšti haos. Neprestano su se svađali i otimali jedni drugima komande, što je samo pogoršavalo situaciju. 3 osećanja očajnički su pokušavala da nateraju Riley da se predomisli, ali kontrolna tabla se izgleda zaglavila. Zapravo, kada je zabrinuta mama pokušala da je pozove telefonom, Riley se nije javila, već je ušla u autobus. Tuga je bila očajna. Riley je bolje bez mene, rekla je dok se udaljavala na oblaku iz koga je pljuštala kiša. I radost je izgubila svaku nadu. Želela sam samo da Riley bude srećna, rekla je dok je gledala kako jedno od mnogih sećanja samo što nije nestalo. Osvrnula se na jedno Rileyno sećanje, kad je kao detenjce bila tužna jer je promašila gol na važnoj hokejaškoj utakmici. Ali tada se nešto dogodilo. Mama, tata i njeni prijatelji došli su da je uteše. Radost je najednom znala šta treba da uradi. Potrebna si, Riley, saopštila je tugi. Kada su mama, tata i njeni prijatelji došli da je uteše, Rileyno tužno sećanje preobrazilo se u srećni trenutak. Radost je sada prvi put razumela šta je bio tugin zadatak. Riley su bila potrebna sva njena osjećanja, pa čak i ona tužna. Zapravo, pošto su se najzad vratile u glavni štab, tuga je morala da pokuša da popravi situaciju. Sela je za konzolu sa komandama Rileynog uma, nežno pritisla nekoliko dugmića i devojčica je izašla iz autobusa. Riley je najednom osjetila još dublju tugu. Odjurila je kući gde su je mama i tata čvrsto zagrlili i konačno je uspela da se oslobodi svih briga i strahova. A dok se smešila kroz suze, u njenom umu rodilo se novo sećanje, delom radosno, delom tužno. Pošto je sad odrasla, Riley je morala da nauči da napravi mesta za sva osjećanja, a njena nova sećanja bit će mešavina svih njih, čak i tuge, pa čak i besa, naravno, ali u određenim granicama.